Vidite šta sam napravio za vas. Kućicu na drvetu. Kućica na drvetu? Za Đorđa i mene? A male zavese su za vašu kućicu na drvetu. Pepa i Đorđ vole svoju kućicu na drvetu. Hvala ti, bako prase. Hvala ti, deko prase. Ko želi da uđe prvi? Ja! Upadaj! Pre nego što uđem, moram da izujem blatnjave čizme. Ja sam u kućici na drvetu. Ja sam u kućici na drvetu. Đorđ, da li bi i ti želeo da uđeš u kućicu na drvetu? Da? Ko je? Malo prase po imenu Đorđ bi želelo da te poseti. Može li da uđe? Samo ako izuje svoje blatnjave čizmice. Đorđ, izuj svoje čizme. Onda ćeš moći da posetiš Pepu u kućici na drvetu. Ko je to? Đorđ? Da, ko je to? Mama prase, ima li mesta za još nekog? Moraš da kažeš lozinku. Onda ćeš moći da uđeš. Shvatam, a koja je lozinka? Moram da ti je šapnem. Lozinka je tatin veliki stomak. Razumem. Kaži lozinku. Tatin veliki stomak. Tako je. Tatin veliki stomak. Mislim da je to glupava lozinka. Mama, pre nego što uđeš u našu kuću, moraš da izuješ čizme. Zdravo svima! Zdravo, Pepa! Zdravo, Suzi! Ja sam princeza Pepa. Moraš da se pokloniš kada mi se obraćaš. Zdravo, vaše visočanstvo. Ne! Ja sam bolničarka Suzi. Zinite i recite a... Ne! Ja sam klovn. Uradi nešto smešno. Rebeka, zašto si maskiran u šargarepu? Volim šargarepe. Dinosaurus. Strašan dinosaurus. Pepa se divi sebi u ogledalu. Ogledalce, ogledalce, ko je najlepši na svetu? Ti, Pepa. Mjau. Zdravo, Pepa. Zdravo, ja sam mala princeza Vila. Ja sam veštica. Mjau. I imam čarobni štapić. I ja imam čarobni štapić. Ja mogu da te pretvorim u žabu. E pa, ja ću tebe da pretvorim u žabu. Dinosaurus. O Bože, Đorđ se uplašio svog odraza. O, blesavi Đorđ, pogledaj, to si ti. Deco, vreme je da odlučimo ko ima najbolji kostim. Treba nam sudija. Pošto je ovo Pepina zabava, možda bi trebalo da ona bude sudija. Ja sam sudija. Tata, a šta je sudija? Sudija odlučuje o tome ko ima najbolji kostim. O, divno! Pepa će da odluči ko ima najbolji kostim. Suzi, mogu li da vidim tvoj kostim, molim te? Ne, ja sam bolničarka Suzi. Ja pomažem ljudima da ozdrave. Odlično, bolničarko Suzi. Baka je kod kuće. Ali ko je ovaj posetilac? Ja sam veliki strašni vuk. Oho, bravo, Deni! O Bože, Deni je zaboravio šta treba sledeće da kaže. Bako, moraš da uđeš u ormar. Uđi u ormar. Veliki strašni vuk se pretvara da je baka. Ja sam mala crvenkapa. Idem u posetu svoje baki. Bravo, Pepa! Tata, ne smiješ da fotografišeš. Ups, izvini, Pepa. Nastavi. Idem u posetu svoje baki. O, ti ne izgledaš kao moja baka.
imaš velike oči. Imaš velike zube. Ti nisi baka. Da. Ti si veliki strašni vuk. Upomoć, upomoć! Ali vidite ko je tu. U pravi čas. Lovac Pedro. Upomoć, upomoć. U pravi čas, lovac Pedro. Pedro se malo stidi. Pedro, hoćeš da pođem sa tobom? Da, molim vas. Ti si jedan nevaljali vuk. Spasao sam te, bako. Ura! Hvala. Bravo, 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 bravo! Pedro, bio si odličan. Bio si skoro kao ja. George je u lavabou pronašao pauka. George želi da mu pauk bude prijatelj. Oh. George'u se sviđa pauk. Pauku se sviđa George. Peppa voli da se igra čajanki. Gde su čokoladni keksići, tata? Juče ih je bilo mnogo. O, izvini, mama. Mora da sam ih sve pojao. Ho, ho, ho. Ne valjali, tata. George stavlja pauka u krevet. Noć, noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. Upomoć! Upomoć! Tata, imamo pauka u sobi! No, ne brini, Peppa. Molim te, tata, skloni ga. Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno. Odnesi ga. Nema razloga da se plašiš, Peppa. Pauci su veoma, veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini. Tata će da ga iznese iz sobe. Wow! Poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu prase. Mama prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Peppa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O! Ovo izgleda kao pravo mesto za naš izlet. Ljupi! Oh, divno je biti na polju. Trebalo bi da trčimo i da malo vežbamo. Ja hoću da jedem, a onda da odspavam. Sigurno ne želim da trčkaram unaokolo. Možda bi tata trebalo malo da trčkara. Stomak mu je prilično velik. Moj stomak nije veliki. Ali kasnije ću malo da vežbam, čak i ako niko drugi ne bude hteo. Hajde da jedemo. Dobra ideja, mama prase. Stvarno sam gladan. Ukusno! Ej, spava mi se. Mislila sam da želiš malo da trčkaraš, tata prase. Kasnije. Pogledajte, tamo je jezerce sa patkama. Mama, možemo li da hranimo patke? Da, možete da im date ostatak hleba. Peppa i George vole da hrane patke hleba. Mama, mislim da žele još. To je bio sav hleb. Sigurna sam da su se najele. Žao mi je, gospođo Patko, nemamo više hleba. Patke bi htjele još hrane. Toliko o tata prasetovim vežbama. Što?
Opet vi! Pepa vam je rekla, nemamo više hleba. George, harmonika je komplikovana kao i moji bubnjevi. U redu, George. Oh. Možda je George još mali da bi svirao harmoniku. Tata, kojih još instrumenata ima u kutiji? Samo ovaj rog. Mogu li da probam? Moraš jako da duneš. To ne zvuči dobro. Nemoguće je. Mislim da sam nekad umela da sviram. To stvarno ne zvuči dobro. Ho, ho, ho. Možda bi trebalo da pokuša neko jak i snažan kao što sam ja. Ni to ne zvuči kako bi trebalo. Pepa je u pravu. Nemoguće ga je svirati. Nema veze, tata prase. Samo se ti drži harmonike. Predivno je sviraš. Pa, stvarno ne sviram loše. Bez obzira što sam to kažem. Ja ću da sviram svoju violinu. A ja ću da sviram moje bubnjeve. Mama prase svira violinu. Tata prase svira harmoniku. Pepa svira bubnjeve. Ali koji instrument će George da svira? George duva u rog. Mama nije mogla da svira na rogu. Ni tata nije mogao da svira. Čak ni ja nisam mogla da sviram. Ali George može. Nekada davno, u dvorcu je živela mala princeza. Zvala se Uspavana princeza. Tata, zašto se tako zvala? Stići ću do toga kasnije. Da li je princeza bila lepa? Jeste. Bila je veoma lepa. Volela je da se ogleda. Tako sam lepa. Ko je još žive u dvorcu? U dvorcu su živeli još i mali princ, kraljica mama i kralj tata. Tako je. I oni su živeli tamo. Da li je kralj tata imao veliki stomak? Naravno da nije. Bio je veoma zgodan. Kao ja. Jeste. U svakom slučaju, tu je bio i zmaj. Dinosaurus! Dinosaurus? Oh da, nije bio zmaj, već dinosaurus. Napolje je živeo veliki, strašni dinosaurus. O, Bože, možda dinosaurus nije bio toliko strašan, tata prase. Izvini, George. Ne, dinosaurus je bio veoma nežan. Jeo je puno trave. Tata prase! Izvini, glumio sam dinosaurusa. Tata, zašto se princeza zove Uspavana princeza? Dolazim do toga. Vidite, sunce je zašlo, a pojavile su se zvezde i mesec i svima se prispavalo. Zašto leptiri vole cveće? Oni iz cveća uzimaju hranu. Kako? Imaju veoma dugačke jezike. Pogledaj moj! O, da. Leptir ima duži jezik, čak i od tebe. I koristi ga da pije iz cveta. Pepa, leptir misli da si ti cvet. Ja nisam cvet. Ja sam Pepa prase. George, baš je lep.
Hoću ja da budem leptir. Pepa se pretvara da je leptir. Ja sam mali leptir. George također želi da si igra. George, ja sam leptir. Ti moraš da budeš nešto drugo. Znam, možeš da budeš crv. Gledaj, gledaj, ja sam leptir. O Bože, George ne želi da bude crv, želi da bude leptir. George, kad sam ja bio prasence, voleo sam da se pretvaram da sam crv. Veoma je lako biti crv. Pokazat ću ti. Za početak moraš da legneš na zemlju. Onda se meškoljiš. Ja sam vrckavi crv. George i deka prase uživaju imitirajući vrckave crve.